Kao da smo se pozdravili. Ljudi moji, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu. Kao što iza mene možete da vidite, opet imamo bubble futbal i opet imamo kineske sajdmene. Imamo kao prekid programa, dođi vamo, mora da kažeš sad neku glupu foru. Dobro veče. Čovjek je fora, bacam fore, da čujemo jednu foru, ajde. Idu dva kišobra na ulicu, pljuš ti ubija, brate. I ovaj jedan koji prilazi kao, znaš, izgubio sam posao, žena me ostavila, brate, katastrofa, ono, sve živo u životu mi je baš bez veze. I ovaj pogleda u nebo, kaže, ma da, otvori se slobodno. Da, ajde. Da li znate šta se dobije kada Noleta operete u veš mašini na 90 stepeni? Dobije se... Maradona! Dobro ide, ajde, igrat ćemo bubble football, ajako moramo baš da igramo. Vredilo je, iskreno vredilo je, jedno sam čekao to da kažem. Kad uđu u loptu, ne znam da li su one sa strane... Zimi zami zoom koji ispadne. Kameri, ili da? Ma gde su ti makaze, dečko? Nemaš makaze u zimi zami zoom, čoveče boži. To te pitam. Ajde. Zimi zami zoom! Ti si ispao, mi igramo prvi. Ajde, svaku igra sa svakim. Drži mi kaket ovaj. Drži to, ne stavljaj tu na glavu, možda imaš vašker, sumnji si mi ti. A, još jedno pravilo je da igramo na dva data gola. Ja se već uzvojio, aj požuri, smršat ću, ne smijem da smršam nikako. Ajmo, idemo! Op! Oh. Izađi! Podaj se, kao da vidimo lepo kroz lopti. To. Da, a... Lele, ice. Sjeti se kako te limeni trenirao. Ajde, gazi. Pao mi je. Tako je nokio! Opa, je! Ide! No, baci pet! Znači! Druga! Tako je, opa, ajmo! Daj ga! Napa, daj! Ne! Icepi, out! Tebra, hteo sam loptu! Pogodio si loptu, ali ono koju treba je! Kakav igrač, sidraš klasični. Joo! Evra, realizujemo neku akciju, ha? Dobra akcija, Noki! Joo! Ide gol! Joo! Nemoj da ga gurate! Lezite svi, bro! Ajde, kleži! Kontra! Tako je! Daj ga! Ti ga daj, Noki, ti! Guraj! Smršat ću, iskreno. Mislim da sam makši za 2 kila. Sad imam i trbušnjake. Upao sam nekako! Daj ga! Daj ga! E, ali ajde Maradona da trči za loptu. Ajmo, Stefane! Istrči! Op, op! Ile! Žuta karta! Ljudi, takmičenje, pogađajte koliko će puta Maradona da bude oboren u toku ovog meča. Pišite u komentarima. Druga! Gol! Tako je, bre! Maradona, kako se izgubio? Pa nije mene da guraš! Društvo, dajte malo više borbe, drva da odmorimo. Ajde malo, ne možemo te golove tako lako da primamo. Uo, gol! Budaj! Sad sam svršao 4 kila! Jao! Kakva šansa! Jao, neverovatno! Ne, sjajno, bravo, odlično! Ekipe, zaboga! Bravo, što ste promašili! Odlično! Odlični, doli na početku! I njuritaj! Imali gol! I dobro je, bravo za stativu! 35 navijača. Opa! Ide ka golu! Da li će ga dati? Jao!
Ti ne corro! Ne corro gol! Ima džidanja! A, sudio rekao ima džidanja! Hoćete se vi, da vam kažem, radovali vašem golu? Pošto stvarno može da se kaže da nije bilo fair, Stefan je kvaran dečko. Ja predlažem da Maradona i ja idemo od gola do gola. Ako on padne prvi, mi smo, važi nam se gol. Ako ne padne, ne važi. Ajde Maradona, može. Fair i pošteno. Fair i pošteno. Treba mi motivacija neka, znači ne mogu da oborim Maradonu tako lako. Ajmo dečko, ajmo dečko. Maradona za mene. Niško težište, šta smo pričali, ajde. Sreti se! Ajde! Ajde! Jako! O, poen za plave, bravo dečko. Kako je? Gde si se zaleteo, bre, na voz? Kaže Maradona, nije pao. Moram kačketić da uzme, nemojte mi gledati još novu kosicu. Ljudi moji, došli smo do samog finala, imamo, to jest nije finale, ali može biti posljednja tekma, jer ako Nole i Savin pobede, oni su osvojili ovaj challenge. Sve o čemu smo sanjali, brate. Verujem, sve tu. Još malo imamo do kraja, znači tu smo na granici na ivici. Daj mi 35 sekundi, brate. Može! Op, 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 op. Opa, idemo! Imaju šansu! Ajmo, Branko! Tako je! Ide ga Bulbasaur, što brani! Uuu, brani, a? Maradona mi je omiljeni ovaj Pokemon od ovih babu Pokemona. Ne može, a? Opa! Ajmo, Maradona! Ide, Noki! Pati se! Jaj! Doktore! Kao da smo se borili! Za svako Maradonino obaranje nekog dobijaju po gol. Dobro. Bili bi u minusu mnogo golova da se računa obaranje Maradone, brate. Ajmo! Io! Io! Ide Branko! Io! 1-1! Ja ću pravim blok, tako, ja ti dajem pravim blok, ti... Tako je! Bori se, bre, Maradone, ugrizi ga za nogu! Idem! Bravo Maradona! Ajmo bre! Opa! Jo! Daj ga! Jo! Tako je bre! Beži, beži, beži bre! Beži bre, si lud! Digni ga na glavačke, vrati, gore glavačke. Ljudi moji, mislim da je najrealnije, pošto ste vi pobedili nas, mi smo pobedili njih, oni su pobedili vas. Da zanemarimo golove, da Maradona bude šampion! Ali samo ako nas obori, jer opet idemo sudar onaj. Da svako krene i da posljednji čovjek koji stoji iz te ekipe, ta ekipa bude pobedni. Sad je vreme da ih pocepamo. Malo mi ovo malo. Opa! Idemo! Znači, trči, beži i ništa ne pita. Tičeš, gošo! Kako je? Napolje, bre! Ajmo, Maradona! Kako me je čekao, prevarantski? Sam na njih dvojicu je moguće. Pa tako ste vi popadali od ove dvojice. Bila bi fora da smo svi pali. Ne mogu da veru. I imamo pobjedničku ekipu ovog turnira u fudbalu. Ja sam s vama to. Ne, nisi. Ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, lupite like, razvalite to subscribe dugme. Ako smo opravili Noleta u veš mašini i stvorio se Maradona, ako Maradonu opravimo, šta se stvori?